Novo vino iz vinarije Chateau Prince, premium princeza od Chardonnaya, mirisna, svilena i nežna, kao prava princeza, Princess Chardonnay Premium. Koliko god bili daleko jedni od drugih, koliko god bili različiti, svi prepoznajemo najbolje. Mi povezujemo cijel svijet. Plantaže, vina kojima svijet vjeruje. Stiže vinska nova godina, stiže mladi Portugizer. Tačno u podne u subotu 25. novembra u Irigu će se otvoriti vinsko-gastronomska ulica, a od 15 časova sledi bogat program i proglašenje vinskog viteza mladog Portugizera. Ulaz je besplatan. Čekamo vas u subotu od 12 do 19 časova u Vinskoj ulici u Irigu. Ovo je pogled od $1.000.000 gde će i čaša vina dobiti sasvim drugu dimenziju. Rustična kuća sa čije terase se prostire širok vidik na Novi Sad i Dunav, ušuškana je u bojama kasne jeseni u vikend naselju Ribnjak, 10 kilometara od Sremskih Karlovaca. Kada su gradili kuću, Slobodanka Boba Stević i njen suprug Nenad Stojačić, oboje profesori klavira, želeli su da podignu dom koji im se i stilski dopada, ali je kuća toliko postala poznata na društvenim mrežama da sada pripada više celom svetu nego njima samima. Pošto je sve rustično i sve je pravljeno handmade, znači moj muž koji isto ima sklonosti ka svemu tome i negde onako veliki esteta, je pravio jako puno detalja u kući od nekih starih materijala i odatle vuče neki taj rustic vibe, pa onda Rustic House vide $1.000.000 view, znači kuća je rustična, ali pogled je zato najskupoceniji na svetu. Da, i Rustic House se odlično uklapa i sa vinom i ovo je domaće vino, je li tako, iz ovog kraja? Jeste, ovo je domaće vino i ja mislim mi pre nego što smo počeli da pravimo kuću, kada je bilo priče u stvari negde kako bi kojim bi se estetskim nekim smislom vodili u pitanju samog izgleda i te neke atmosfere, nama je stalno na pameti bila Toskana ili Provansa. Tako da je u stvari isto kao što su i ta podneblja vezana za vina. Igrom slučaja mi se nalazimo ovde na ipak kao sremskoj strani, jer zahvatamo Frušku goru i ja sam toliko presrećna što se sada ova naša vina toliko nekako dobro prave. I mislim nekako možemo da ih konzumiramo svakodnevno, jako kvalitetna, a opet negde od cene i kvaliteta da je tako prijemčiv. Da. Kako su gosti, pošto imate dosta stranaca, su li zainteresovani kad dođu, jer traže domaće vina? Da, ono što i meni bilo fascinantno je da oni svi dođu vrlo, vrlo spremni. Znači, to čak ni ne mislim na ove neke goste koji su iz Evrope i iz nekih sličnih podneblja, nego je interesantno da baš, na primjer, Azijati koji dolaze sve više i više u Srbiju, oni unapred znaju da žele da idu u Karlovce. Tako da su to uvek unapred neke već spremljene ture. Ja ih, nažalost, ne radim u svojoj organizaciji i imam svoje vinarije koje preporučujem, čija vina ja konzumiram, pa mi onda to nekako i drago da gosti koji su u mojoj kući probaju ista, ali znači svi već znaju, aha, u Karlovcima postoji puno vinarija, oni idu tamo, zakazuju degustacije, kupuju i nose kao neke poklone. Tako da je meni isto tako fenomenalna stvar da Srbija se znači popela u tom nekom rangu sa kvalitetnim vinima i ipak onako na sceni se dobro rangira, da sada stvarno više ne moramo da kupujemo samo magnete za frižider, iz svake zemlje, nego možemo da ponesemo i vino. Da. Tako da što se tiče ovog našeg podneblja, Karlovci su definitivno izbor. Neki koji ostaju duže odlaze, naravno, vinarija Zvonko Bogdan, i šire se tu malo po Vojvodini, ukoliko ostaju više dana, ali onako kao
top destinacija za one koji dolaze u Novi Sad su Karlovci. Pre nego što je primila goste iz celog sveta, rustična kuća sa pogledom od $1.000.000 je nastajala deo po deo. Komad po komad uglavnom starog nameštaja se useljavao u nove odaje koje su dvoje ljudi gradili dozvoljavajući svojoj kreativnosti i mašti da se igraju. Nekako smo dosta kompatibilni kao par, oboje smo i profesori klavira i oboje smo nekako zajedno i radili ovu kuću. On je uglavnom čovek radio taj neki global, a onda sam ja finiširala detalje. Tako da smo se u tom smislu negde podelili da on isto tako zna jako dobro da prepozna komad. On zna na raznoraznim tim nekim, što mi zovemo buvljacima i sličnim, pijacama gde se prodaje nameštaj u moru svačega, a isto tako i ničega, da prepozna i da kaže ovo je nešto što je fantastično. Znači, tome je mnogo bolji nego ja. I onda kada mi to donesemo, da on prepušta meni. Znači, on radi malo neke ispravke, popravke ili mu menja čak i funkciju određenog komada, a onda ja pristupam sa farbanjem, smeštanjem u prostor, detaljima oko istog i onda tu negde imamo tu neku kao zajedničku varijantu i to je u stvari tad neka kompatibilnost. Da, i tako je nastala ova kuća za koju su mnogi mislili da je već postojala, pa ste vi renovirali, a u stvari je kuća građana potpuno nova. Jeste, kuća je građana potpuno nova. Nenad je kupio taj plac, to je znači tada još bio voćnjak. Mislio da će to biti vikendica, taj manji deo gde je trpezarija, to je bio sazidao. Njegov brat Zoran Stojačić, koji je arhitekta, je onda osmislio projekat kako bi nam proširio, na primjer, ovaj prostor koji sada sedimo, u kom smo sada, i omogućio da ovde stvarno može da bude neka kao kuća za život, znači da bude malo veća od obične vikendice. Tako da, igrom slučaja smo mi, uz sve to što smo radili, ja sam to dosta fotkala i onda je tako nastao Instagram profil Bo Inside, koji je u stvari vezan Bo od Boba, a Inside za sve to što se dešava u kući. Da, tako da je onda nekako to zaživelo i mislim, Instagram je doprineo tome, toj nekoj popularnosti. Biće još priča o rustičnoj kući i vinu u ovoj emisiji, ali ćemo se najpre posvetiti jednoj aktuelnoj temi za domaće vinarstvo i vinogradarstvo. Prema globalnim klimatskim izveštajima, poslednja godina je bila najtoplija od kako se meri temperatura. Klimatske promene su postale globalni problem, a njihov uticaj je naročito izražen u oblastima kao što su vinogradarstvo i vinarstvo. U skladu sa ovom aktuelnom temom, u prostorijama Matice Srpske u Novom Sadu organizovan je nacionalni naučni skup pod nazivom Uticaj promene klime na iskorišćavanje genetičkog potencijala vinove loze, koji je podržan i od strane Ministarstva poljoprivrede Srbije. Kako će se lokalne sorte ponašati u uslovima klimatskih promena, kakva će biti proizvodnja vina, da li će se merama adaptacije na promene klime izgubiti značaj oznake geografskog porekla, samo su neka od pitanja koja su važna za budućnost vinarstva i vinogradarstva, a koja su postavljena i na ovom skupu. Ovo je, da kažem, prvi vinogradarsko-vinarski specijalizovani naučni skup sa radovima koji će biti objavljeni u zborniku, odnosno sveskama, naučnim sveskama Matice Srpske posle 21 godine. Ono što je najbitnije sad i onako aktuelna tema za nas jesu naše lokalne sorte, mislimo na stare, autohtone i regionalne sorte, ali takođe i novostvorene sorte u uslovima klimatskih promjena. S obzirom da smo danas već čuli kakve klimatske promjene nas očekuju, da to neće baš biti jednostavno prevazići, da je potrebno preduzeti određene mere adaptacije na klimatske promjene, naše lokalne sorte i domaće novostvorene sorte, od kojih su neki otporne na napad određenih bolesti i štetočina, upravo mogu baš biti
dobra mera adaptacije na te uslove koje nas čekaju. Najviše se naravno poslednjih godina priča o Prokupcu, međutim tu ima i drugih sorti koje su relativno nepoznate, kao što je sremska zelenika, na primer. Ok, i grašac je sada već u fokusu, ali ima još drugih sorti o kojima treba voditi računa i možda one mogu da budu zaista jedan dobar potencijal za neku budućnost. Da, tako je. Te sorte mi zovemo retke sorte i ono što smo danas napomenuli, neki zovu i minorne sorte. One nisu minorne za nas. One su preživele jedan težak period i kad je bilo zabranjeno proizvoditi vino i onaj period propadanja vinogradarstva, vinarstva koji se desio pre 20-30 godina i tako dalje. Međutim, one imaju veliku kulturološku i, da kažemo, značaj za nas, za promociju kao nacije koje ima te sorte i koje mogu dati određeni značaj. Da, pomenuli ste sortu sremska zelenika, malo nas zna da je ona bila jedna od vodećih sorti, recimo u Sovjetskom savezu, za proizvodnju penušavaca, zato što je to sorta sa puno kiselina. I sada, najnovije istraživanje, jedan rad će biti baš danas ovde, vezano za tu sortu, jeste da ta sorta može dati mnogo bolji kvalitet vina i da je ona potpuno neiskorišćena, pre svega, recimo, za penušava vina. Takođe, to su i mnogo druge sorte koje jedva da ih i znamo, jedva da ih ima u kolekcijama, vrlo malo ih ima i to pre svega kod proizvođača koji su veliki entuzijasti, koji su sačuvali i mi smo danas predstavili jedan model kako da izaberemo one vinograde koji su najurgentniji po pitanju ugroženosti, kako bi uradili spašavanje genetičkih resursa, ali i klonsku selekciju tim vinogradima, a s jedne strane, a s druge strane kako bi mogli da iskoristimo taj potencijal za možda neka ukrštanje, stvaranja nekih novih sorti, s obzirom da smo mi jedna od retkih zemalja u okruženju koji ima veliki broj domaćih novostvorenih sorti. To je jedan veliki potencijal koji treba da iskoristimo. Budućnost je sa jedne strane uvek u našim rukama, ali je mnogo važnije kada postoji podrška da se napori naučne zajednice i vinarskog sektora sprovedu i u delo. Ovo je grana u koju Srbija svakako postaje prepoznatljiva u svetu, jer kvalitet naših vina je sve više vidljiv i ono na čemu moramo pre svega raditi jeste očuvanje genetičkih resursa i to je jedna od osnovnih tema današnjeg skupa. U skladu sa tim, ovaj skup je posebno važan jer je objedinio dve velike teme, jeste očuvanje genetičkih resursa i klimatske promene, koje su nam svakoga dana sve vidljivije i sve jako važnije. Ono što sam istakla danas na skupu jeste da je ovaj skup zapravo vizija, jer mi razmišljamo mnogo godina unapred i država kako radi, pre svega budžetom i brojnim merama koje Ministarstvo poljoprivrede izdvaja, daje podsticaje poljoprivrednim proizvođačima za podizanje višegodišnjih proizvoda vinove loze, jer znamo da smo negde u deficitu sa brojem hektara u vinogradi kada su u pitanju. Takođe tu su i mere za podizanje novih vinarija, kao i podsticaj za očuvanje vina sa geografskim poreklom. To je niz mera, a ono što je jako važno je što ujedno, pored tih subvencija, svakako pratimo i radimo na edukaciji naših poljoprivrednih proizvođača i jako je dobra stvar ta veza između nauke i samih poljoprivrednih proizvođača i kada su klimatske promene u pitanju, ministarstvo takođe jako vodi računa i prati sve trendove koji se dešavaju. Potencijal lokalnih sorti svakako postoji ne samo kada su u pitanju Prokupac ili Grašac, već i mnoge druge koje su manje poznate. One mogu da obezbede prepoznatljivost domaćih vina na globalnoj sceni, bez obzira da li je reč o autohtonim ili novostvorenim sortama. Vraćamo se u rustičnu kuću u naselju Ribnjak kod Sremskih Karlovaca, sa čije se terase Novi Sad vidi kao na dlanu. Izgledalo je kao da vreme ne može da se odluči da li će napustiti kišu ili ne, ali ona je ipak sačekala da završimo snimanje kako bi u ovom autentičnom ambijentu mogao da se osjeti pravi dašak novembra. Sa Bobom Stević, vlasnicom kuće, nastavljamo priču o tome koliko je njoj i njenom suprugu bilo teško da se isele iz nje kada je postala toliko popularna da više nije mogla da bude samo njihov dom.
Bilo je teško i dalje je teško. Moj suprug stalno govori da je život u stanu imitacija života u kući i da je to potpuno, da su to nemerljive stvari. Ja sam ranije, pričali su u nekim intervjuima, da sam imala, jako mi je dugo trebalo vremena da tu neku emotivnu pupčanu vrpcu sa kućom ipak nekako onako izracionalizujem. Sećam se prvi gosti kad su došli, sve je bilo idilično, u pitanju je bila jedna porodica, deca sviraju klavir, deca su ušle, počeli su da sviraju, oni su doveli svoje roditelje, taj mladi bračni par, mi smo imali neku organsku baštu, deda je već tamo obrao neki paradajz i sve je bilo savršeno i ja sam sela u kola, kao stavila njima ključ, sve smo se dogovorili i kad sam izašla iz ulice sam zaustavila auto i počela da plačem. Kao, i govorim sebi, ostavila sam moju kuću drugim. Kao, moguće sad da plačeš, kao, bit će sve u redu, bit će sve okej. Tako da, onako, kao, dug je to proces. Ja stvarno moram da kažem da za sve ove godine ljudi koji dolaze ovde kod nas su verovatno nekog sličnog senzibiliteta. I mislim da u stvari i ta neka moja kao sada već Instagram zajednica je prešla u taj neki iz poslovnog u stvari u neki kao mi neka velika porodica. Da, komuna. Da, neka komuna gde su stvarno ljudi pažljivi i nekako ja sa puno njih ostajem i posle u kontaktu i oni posle često dolaze i zbog nekih drugih namena iznajmljuju kuće, tako da je onako nekako, neki dobar feedback. Da li ti i suprug sada iskoristite nekad vreme kad ti je prazna kuća da dođete ovde, sipate čašu vina i gledate ovako prema Novom Sadu, preko Dunava? Kako da kažem, malo se pretvorio taj dolazak ovde samo u rad. To moram da kažem iskreno. Znači, mi kada dođemo, kada je prazan dan, mi u stvari ciljano dolazimo, sada treba da se posadi ovo, sada treba da se premesti, sada treba da se ofarbaju nove vitrine, treba da se promene daske do oltara, treba da se uradi. Znači, kao posao. I imamo određene datume u kući koji su samo naši i koji se bukiraju uvek godinu dana napred. To su rođendani, to je slava, to su neki kao posebni termini koje provodimo sa porodicama i prijateljima i to kao uvek, to su zacrtani dani. A ovako, mislim, naravno, kao uz taj rad da priuštimo sebi i tu neku vrstu hedonizma, ali u većini slučajeva je to posao. Završetak jedne priče o vinu nastavlja se na drugu, pa ćemo tako na kraju današnje epizode otkriti i Bobinu ideju o njenom vinu. A u narednim minutima pričamo o novim vinima koja su već spremna za izlazak na scenu. Kada se na jesen završi berba i poslednji radovi u vinogradima, predstoji verovatno najzanimljiviji, ali i najizazovniji posao svakog vinara, a to je predstavljanje novih vina. Kada se kaže novo vino, ne misli se na mlado vino iz ovogodišnje berbe, već na vino koje je završilo svoj ciklus odležavanja, bilo da je bilo u boci ili u bariku. U vinariji Šato Princ u Lipovcu, pored Aranđelovca, postoje najveći zasadi Širaza od kojih se proizvodi osnovna linija vina, a odnedavno i premium varijanta. O njoj je reč u narednim minutima. Pred nama je Širaz Premium. To je naš Širaz koji je odležavao godinu dana u američkom hrastu. Skoro smo ga pustili i u prodaju. Ovo je berba 2021. Vrlo onako lepo, puno vino sa predivnim aromama. Stvarno pravo onako jedno lepo, jako crveno vino. Širaz je inače karakterističan za ovu vinariju, je li tako? Da, mi smo vrlo karakteristični po zasadima Širaza. Imamo najveći zasad Širaza u Srbiji i negde smo po tome, ja mislim, i poznati. Koliki je zasad? Zasad je oko 6 hektara. Sva vina koja pravimo su od grožđa koja se nalaze ovde u Lipovcu, osim Tamjanike i Morave čiji se zasadi nalaze u selu Kopljari. Vi imate i klasičnu liniju Širaza. Da, imamo i klasičnu verziju Širaza iz Inoksa koja je takođe jako lepo vino i aromatično i mirisno i mogu vam reći jako pozitivna mišljenja je pokupio.
a mislim da ovo premium će još bolje. Osim ova 2 vina u premium liniji, uskoro stiže i treći, je li tako? Treće vino? Da, uskoro nam stiže i treće vino, kuve, koje je kupaža Merloa, Cabernea i Širaza. Sva premium vina iz vinarije Chateau Prince posetioci su mogli da probaju i na sajmu Wine Vision by Open Balkan, a premijerno i kuve 21. Po rečima naše sagovornice, u vinariji su želeli da naprave baš ovu kupažu Cabernea i Merloa sa Širazom, jer su htjeli da prinčeve i kraljeve crvenih sorti u vinogradu spoje u jedno posebno vino. Sa Bovom Stević nastavljamo razgovor u njenoj rustičnoj kući sa pogledom od $1.000.000, kako su je nazvali na Instagramu. Razgovor je na početku emisije započeo sa vinima iz ovog kraja na obodu Srema, ali je naš osjećaj da bi se uz estetiku starih vremena u modernom duhu možda uklopilo i jedno vino sa ličnim pečatom. To je potpuno neverovatno, bukvalno mi čitate misli, jer ja nekad stvarno pomislim ono kao čovjek što želi to i privlači. Dugo godine ja imam takvu neku ideju u glavi koja se razvijala. Ja sam od nje, onako jako sam je želela i odustajala istovremeno i onda sam samo pustila, kao mislim, eto desit će se. I možda baš ova emisija će biti isto neki, jel da, okidač za nekakve projekte, ali ono što bih ja jako volela, naravno, taj posao u kući, negde ljudi stvarno koji dolaze ovde isto tako love neku Toskanu, Provansu i uglavnom se piju vina. Imali smo prelepih venčanja, jel da, i sa inostranim somelijerima i venčanja koje su bila posvećena samo negde kao ono degustacija vina celodnevna, gde mladenci sa svojim najbližim prijateljima uživaju u stvari u degustaciji vrhunskih vina. Imala sam ponudu pre par godina za saradnju sa određenom jednom malom vinarijom, čiji sam probala crveno vino i bila sam oduševljena. I onda je nekako to kao krenulo u određenom pravcu. Ja sam pomislila, jao Bože, pa kao ovo je baš fantastično, ajde da krenemo prvo od crvenog vina. Međutim, jedne noći sam se probudila i shvatila, ali kao moja ciljna grupa su žene i nekako žene, ja gledam i po sebi, a i ovako uviđam, u posljednje vreme taj roze je doživao potpuni procvat. Ja onako budim nenad i kažem, ali meni treba roze. Zašto bih ja krenula od crvenog kad meni treba roze? Pa još kad bi bio neki ono sparkly roze, pa sad ne znam šta sve, ne da. I onda sam tu negde stopirala čitavu priču. Naravno, u nekoj krajnjoj instanci bih voljela da imam i roze, i crveno, i belo. Ali mislim da će se, vjerojatno se čeka pravi tajming, da se sve kockice slože i da se to negde onako kao ta realizacija i desi. Ali, naravno, neka saradnja sa vinarima, još kada bi tu vinariju držala žena i kada bi bilo nekako i sličnih. Nekako sam sad celu priču prebacila na Karlovce, naravno mi imamo ovde isto i na drugu stranu, a opet u komšiluku je da Banoštor i vinariju Šijački i Ivanu koja to vodi fenomenalno i nekako njihov roze je uvek roze na svim mojim ličnim, jel da, žurkama i nekim kao proslavama, tako da ko zna. Znači, vino je nešto što mi obožavamo, konzumiramo i što da ne bi imali kao baš svoje. Za novo vino, Bobino vino, jednog dana da ovde probamo i da iskoristimo ovaj klavir, je li tako? Može. Hashtag jedva čekanje. Vidimo se uskoro. Živjeli? Ovog vikenda su mnogi vinari nazdravili za uspešno završeno predstavljanje na Međunarodnom sajmu vina Vinska vizija Otvorenog Balkana, koji je trajao 4 dana. Događajima na sajmu, a posebno jednoj zanimljivoj degustaciji pod nazivom Ženska vinska vizija Srbije, posvetit ćemo narednu emisiju Lady of Wine.